Ovoga puta javljamo se iz Titela, gde se 10. put po redu održava takmičenje u kuvanju kotlića. E sad, mnogo više informacija o svemu tome naravno znaju Titeljani, a jedan je ovde pored mene. Hoćete li se predstaviti? Naravno, ja sam Bogoljub Marković, vršilac dužnosti direktora Ustanove zaštite prirode i kulturnih dobara Titelske breg. Rekoh ja, 10. put se održava ovo takmičenje u kuvanju kotlića. Prvo, vreme vas je poslužilo, što je nekako veoma važno. Tako je, tako. Vidimo dosta ovde ekipa, što znači da se za ovu manifestaciju zna, da svi jedva čekaju da ona počne. Upravo tako. Imamo 31 ekipu ove godine, dolaze iz raznih krajeva Vojvodine, imamo iz Novog Sada, Belog Blata, Titela, Šajkaša i svih okolnih mesta, znači ovde koje su blizu Titela. I mogu da kažem da ove godine se, kao što ste rekli, vreme poslužilo, iako je bilo ove prethodnje dana, znate sami, kiše, ali evo, uspeli smo nekako da ovo organizujemo i mislim da su svi zadovoljni ovaj put, da će to biti sve kako treba. Dobro, jeste vi kao organizator zadovoljni? Apsolutno, apsolutno smo zadovoljni, se odzivamo prvo takođe, pošto svi su se, znači, prijavili u vreme kako smo predvideli i napravili smo priču koja je do sada bila onako na nivou što bi mogli da kažemo i mislim da smo biti svi zadovoljni kao i do prethodnih godina. Koliko ova manifestacija znači za Titel i Titeljane? Pa mogu da kažem da znači. Počelo je, poznato je, manifestacija kuvanje riblje čorbe. U narednim godinama takođe očekujemo da se čak možda i proširi, da dovedemo možda i ekipe iz zemalja u okruženju. Tako da nam je tu neki cilj da se to malo digne na neki viši nivo i tako da mislim da ćemo još bolje učiniti neku tu turističku manifestaciju i ponudu samog opštine Titel. Vi imate tu sreću da ste smešteni na izuzetno lepom području, tu je reka Tisa, dakle, širok dijapazon tih nekih turističkih ponuda i organizovanja manifestacija sličnih sadržaja. Tako je, tako je. Pored same reke Tise mi imamo i specijalni rezervat prirode Titelski breg, koji je u suštini i naš glavni adut što se tiče turizma. I imamo Vidikovac Kalvari, s kog se pruža prelep pogled na ušće Begeje u Tisu, pruža se pogled na Banat, na Srem, čak se kada je vedro vreme možda se vidi Javala u Beogradu. Tako da najveći broj turista upravo dolazi upravo na taj Vidikovac i najviše turista jesu nama, nažalost, za sada penzioneri i deca, ali očekujemo da će doći i druge grupe, pošto proširujemo sadržaj, tako da se ja nadam da će neko u narednom periodu doći do toga. Ima li sad ovde nekog od turista u ovoj gužvi? Pretpostavljamo da ima, pošto ne možemo sve njih prebrojimo. Mi smo ograničeni na 6 ljudi, međutim vidite i sami da je, kad položimo 6 na 3, to je 180, ali vidite da ovde svakog slučaja ima i više ljudi nego što je nama propisano nekim protokolom, ali u svakog slučaja to je sve zbog druženja, dobro i zabave. E sad, kako stvari stoje, sledeće godine ćete morati malo da proširite ovo mesto? Tako je, tako je. Mislim da će ovde, ne vidite sad možda na kameri, ali ovaj deo ovamo možemo se okrenuti pa ćete vidjeti da ćemo produžiti sledeće godine u celu obalu, možemo doći do same plaže i ja se nadam da ćemo popuniti pun kapacitet ovog priobalja da napravimo pravu priču. Ima li ovde kupača tokom leta? Naravno. Naravno, kupači dolaze ne samo iz Titela, nego nam dolaze iz okolih mesta, kao što su, na primjer, iz Zrenjanina, Novog Sada, čak i iz Beograda, pošto ovde nalaze mir. Stvarno, ovde ovako, pored same prirode, imaju sve potencijal da se ovako lepo odmore za jedan vikend s porodicom, da imaju restoran, imaju plažu koja je, mogu da kažem, da je na Tisi jedna od najuređenijih. E sad, da se vratimo malo samo na kotlić. Ovde svi znaju da kuvaju kotlić i ja sad, takmičenje će biti veoma ovako tesno. Oće, oće. U svakom slučaju, mogu vam samo kažem da je prošle godine ekipa koja je osvojila ovde drugo mesto, pošto je najbolje plasirana ekipa iz opštine Titel, se takmiče na pokrajinskom takmičenju. Osvojila je drugo mesto na takmičenju u Vršcu, tako da možemo kažemo da smo imali reprezentativnog takmičara koji je učestvovao prošle godine na pokrajinskom takmičenju. A ja znači da biti i ove godine takođe isto. Znači, bit će neizvesno za samo kraj. Apsolutno, apsolutno. I mislim da će žiri imati jako težak posao da odluči ko će biti ove godine najbolji. Čućemo posle i nekog od predstavnika žira. Ja ću sad malo da prošetam ovuda među ove kotliće. Tebi hvala na ovom razgovoru. Ti sad imaš i drugi posao, ali tako... Tako, evo sad ćemo polako da prikupljamo uzorke još malo, tako da, ali mi smo tu još u svakom slučaju... Ako nešto zatreba, tu sam, naći ćete. Hvala na ovom razgovoru. Evo, čuli smo izuzetno velika gužva i videli smo gužvu ovde. Došao je trenutak da se objavi kraj kuvanja. Evo. Molimo vas da uklonite kotliće sa vatre. Dakle, evo, čuli ste, kraj kuvanja je završen, a Steva i ja smo polako došli ovde do aktiva žena Jovan Popović. Dobar dan.
hoće da priča malo za televiziju Fruška Gora, predsednica. E, predsednice, dobar dan. Dobar dan. Što nam se predstaviti? Zovem se Anka Lozanov, predsednica sam aktiva žena Akuda Jovan Popović iz Titela. Ovde ste na ovoj manifestaciji doneli, prvo moram da primetim, kolač. Pa, pored kolača doneli smo i ručne radove, čime se naše članice bave. Tu su vam razne tehnike koje možete i videti. E sad, za ovu manifestaciju smo spremili malo i kolača. Pa ko voli, nek izvoli. Kolači izuzetno lepo izgledaju. Ja, izvolite, poslužite se. E, ja hoću, naravno. A tu su, pretpostavljam, kolači po nekim starinskim receptima, jel' tako? Znate šta, za ovu manifestaciju, pošto je jako toplo, ne dolazi u obzir neki filovi i šta ja znam, tako da smo spremili obične oblatne na kraju šporeta kuvane u mleku, što se kaže, da? Višnje, lenja pita s višnjama, isto oblatne, kranclice, kuglov, lenja pita s jabukama, bakin kolač slani. I evo nas, poštovani gledalci, i dalje ovde, dakle, gde se kuvaju kotlići, uzorci se već nose, ali mi smo stigli kod naših kolega iz Radio Brega. Dakle, ekipa se zove Radio Breg, naša Slavka je tu. Slavka, si ti kuvala ovo? Ja sam pomagala. Dobro, a šta si radila? Ja sam se organizovala i donela. To je najvažnije. To je najvažnije. Dobro, ali majstor koji je kuvao neće pred kamere. Neće, sad, neće. Ne znam ja da li tebe da pitam za neku tajnu, za dobar... Tajna je da gosti budu gladni, da je dobro izgladniš i onda je sve dobro. Ja mislim. Dobro, koliko se godina vi takmičite kao ekipa? Mi se takmičemo od prve, od 2008. godine, znači od prvog kotlića pod Titelskim Bregom. Svake godine smo se takmičili, moram da vam kažem da smo jednom osvojili drugo mesto. Dobro. E sad danas idemo na prvo. Vreme je da osvojimo se 10 godina prvo mesto. Dobro, to ćemo čuti nešto kasnije, jer ćemo posle otići i kod žirija da porazgovaramo sa njima, da ih pitamo šta je to presudno za prvo, drugo i treće mesto. Znaš što je jako važno? Jako je važna paprika. Paprika daje boju i važno je da kupiš papriku od nekih pravih domaćina, a ne ovaj boj iz prodavnice, nego ozbiljnu papriku. Pretpostavljam da si ti nabavila tu papriku. Jesmo, jesmo, mi smo se ozbiljno spremili za ovo takmičenje. Znači, ako Radio Breg pobedi, to je samo zbog paprike. Pa dobro, imam još neki tu tajni. Dobro, tajne nećemo davati, jel tako? Ne, nikako, tajne su tajne, da. Dobro, čekamo, dakle, znači, šta će žiri da kaže, čekamo rezultate. Mi ćemo sad pokušati da pronađemo predsednika žirija, pa ćemo da čujemo šta će on da kaže. Mi želimo Radio Bregu da bude prvi, eto. Probate morat ćemo probati zbog paprike. Naravno. 100%. Znači, evo, čuli ste, za dobar paprikaš najvažnija je dobra paprika. Evo, ovo su uzorci koji su doneti ovde kod žirija. Predsednik žirija će imati ni malo lak zadatak, je li tako, predsedniče? Biće teško. Tako je. Ja se zovem Goran Janko, profesionalan sam kuvar, predajem kuvarstvo, a i u žiriju sam, evo, već dugi niz godina za ocenjivanje ovih radova. Sad, ovi radovi, što vi kažete, dosta dobro izgledaju, barem ovako na oko. Evo, ja sam ih već do pola samo vratio u prvu A klasu, sad ovo treba polak izbirati. Čak, šta mu sad to znači prva A klasa? Boja, gustina, da nisu razjedinjene, ove su sve ostale u cijelom stanju, evo, ove su spale kao supe već, vidite, ove nemaju ni boju, ni gustinu. Malo jaču, šta, to se odmah eliminiše? Ne eliminiše se, ocenio se sve, ali ovo je što sam poređao, ostalo im je svojstvo koje je u vrhuncu, koje se traži kao po čorbama. E, a šta je sad to što se traži? Traži se boja, traži se gustina, raskovanost ribe, crvena čorba da ima svoju boju, da ima malo masnoće, da nije kao supa. Jer evo, pogledajte kako se ova supa već razjedinila. Ovo je spalo sve. Izgleda kao da nije skuvano. Tako je. Ili, na primjer, evo, ova nema ni lepu boju, nema ni malo masnoće, retka je, nema gustinu, raskuvana striba, velika, jaka vatra bila. Isto jedno i ona se razišla. Evo, i ovo je jedna supica. Ovo je isto supica, ima gustinu, ali sve se vidi. Ali ovaj predsednik žiri je opasan. Pogled govori. Ne možemo u ovu supu svrstati nikad ovaj deo ovde do kraja.
ja ne mogu sad ništa da govorim dok se sve to ne proba. Dobro, ovi tamo što su kuvali, neće nešto da otkriju neke tajne. Samo nam naša Slavka reče, bitna je dobra paprika. Dobra paprika, znanje gustine, kad staviti ribu, na koju temperaturu, doterati ukus, koliko kiseline unutra, vrlo malo ljutine, samo da rezi, ne preterano, da gori. Znači mora da bude pikantna, koliko slana, toliko slatka, da se izbalansira ukus, to se zove kus. E zato oni svi kuvaju na jedan određeni način, a to je koliko ide, kaže, ribe toliko vode. I opet... Pa je li to tako, koliko ribe toliko vode? Ili... Tako bi trebalo. Tako bi trebalo. Tako bi trebalo. Pa dobro, pitaju... Po starim receptima. Ali pitaju ovi vamo što se takmiče vas nekad pre takmičenja, kako sad oni to da... Ne, nemam kontakta sa nikim, zbog... A to zbog žiriranja? Tako je, tako je. Dobro, vidim ja, da... Ja želeo... Svima sve najbolje, ali evo vi ste već snimili i videli ovaj deo šta pokazuje. Dobro, sad je meni mnogo jasnije. Odavde ovaj deo šta pokazuje. Čorba i kad se ladi, ona se spušta dole. Jer ona pokaže odmah. Evo ovo sad što je lošije, ali sve ćemo oceniti koliko je. Ja ne mogu sad oceniti gustinu, onu pravu od ovih ovde, kao ovo što je već providi se do kraja tanjira. Ništa, ja vas ostavljam da radite i da tu probate čorbu, hvala, da žirirate, hvala. Pa ko bude najbolji, taj će i pobediti. Normalno, normalno. Ja bih poželao svima da pobede, ali ovo će biti sad, od 31 grupe polovina je dobrih, a to mi se dopada. Mm-hmm. Jer nije na njima da oskuje, nego na nama da dobro ocenimo. Sad to treba naći razliku. Onda krećite i dobro ocenite. Hvala puno. Iako nisu imali lak zadatak, članovi žirija su doneli i konačnu odluku. Najbolju čorbu skuvala je ekipa Kućerak, koju je predvodila Jadranka Pešti iz Titela. Drugo mesto zauzela je ekipa Mića, Advokati, Prijatelji i Šajkaša, dok je ekipa Obilić iz Vilova osvojila treće mesto. Naša Slavka i ekipa Radio Brega ovoga puta bila je šesta, ali i to je uspeh imajući u vidu činjenicu da se nadmetala 31 ekipa. Takmičenje u kuvanju riblje čorbe je prva od brojnih manifestacija koje su planirane u okviru velikog gospodinskih svečanosti ovde u Titelu. Sve će trajati do 28. avgusta kada je slava Titela. Upravo to veče u Titelu će nastupiti i Ana Bekuta.